današnji datum kada se i emituje ova emisija, dakle u premijernom terminu, je izuzetno bitan za vas. Nismo nameštali sami, znate da se to tako slučajno desilo, pa evo, možete nešto više da nam kažete o tome. Pa da, taj 31. oktobar je jako bitan i značajan u mom životu. Naime, to je datum kada sam imao prvu moju, da kažem, jednu od najuspešnijih intervencija i kada sam uspeo da spasim petogodišnjeg dečaka koji se našao u jednoj nepravednoj borbi sa hladnom vodom. Znači, bio je pod vodom nekih 3-4 minuta, uspeo sam da ga izvučem iz reke i reanimacijom sam uspeo da ga vratim u život. Čini mi se da sve u životu nije baš tako namješteno i da se sve neke stvari dešavaju sa razlogom. Pomenuli ste u nekim ranijim obraćanjima medijima da ste slučajno se zadesili kući taj dan. Da, uglavnom nikada nisam celi dan kod kuća. Međutim, tog dana, ne znam ni sam, nešto sam čitao, proveo sam baš celi dan, celo prepodne i to se dogodilo negde oko 14.10. Tačno se sećam tog momenta i onda sam čuo sam da se nešto događa napolje, izletao sam iz kuće i video sam o čemu se radi. Pre koliko godine je to bilo? To je bilo 84. godine. 84. godine. I od tada, pa evo sve do danas, vi sa svojim velikim srcem spašavate živote. Više uspešno, čini mi se, ali ima i onih loših momenata kada se i vi suočavate sa samim sobom. Pa da, uglavnom, jako uspešne intervencije i akcije ostavljaju na mene jako veliki i dobar utisak. Međutim, imaju neke situacije koje su jako teške i koje takođe ostavljaju neke utiske na mene, ali da kažem negativne. Konkretno, jedna od najtežih mojih akcija, intervencija koja se neuspešno završila je kada je pre nekoliko godina u odvodnoj cevi nastradao tada osmogodišnji dečak. Dali smo sve od sebe, nas desetak, pokušavali smo sve moguće načine da mu pomognemo, međutim nismo uspeli i zaista nismo mogli ništa da uradimo. Znači da pomognemo tom dečaku da ga izvučemo iz te cevi. Vi pomažete, dakle, ne samo fizički da se nađete na mestu neke nesreće ili neke intervencije, ali ko vama pomaže kasnije da prebrodite zaista teške emotivne momente kada se tako desi, ali to su zaista nadljudski momenti? Pa u početku mi je bilo zaista jako teško da to savladam, međutim, posle sam, ajde da kažem, uslovno rečeno, naučio. I, mada sam u principu jako emotivan, ali znam da kanališem to sve i da suzbijem te emocije i, kažem, pogotovo kad u toku intervencije ne dopustim sebi da me to, da kažem, zahvati, već trudim se i težim da što pre i što uspešnije obavim tu akciju. A posle kada izađem onda malo razmišljam o tome šta da je ovako ili onako i ali uglavnom emocije znam da se uzbijem. Vi ste ovde u Čačku i u okolini, Ovčar Banja, ali kad god je teško i kad god su bezizlazne situacije, zna se da ste vi prvi i u bilo koje doba dana i noći. Pa da, u svakom slučaju i služim za to, kada se dogodi tako nešto nepredviđeno i nešto ovako neobičajno. I ukoliko je potrebna moja pomoć, ja zaista sa zadovoljstvom sam na raspolaganju. U zadnje vreme, znači, postoje timovi koji obavljaju te vrste intervencija, tako da, da kažem, u proteklih nekih 5-6 godina imao sam nekih možda 4-5 intervencija, da kažem, nekog teškog i najtežeg karaktera. Kada kažem teškog karaktera, to pre svega mislim kada su u pitanju u traganju za telima unesrećenih ljudi koji su izgubili živote. To je neopisivo, jako teška situacija. Znači, ja sad kad za vama razgovaram, jednostavno ne mogu da verujem da to radim. Ali kad se nađem u toj situaciji da moram to da radim i da treba to da odradim,
zaista ne razmišljam o tome, skoncentrišem se lepo i kažem, trudim se da što pre i što kraćem roku odradim svoj posao. Pa intervenisao sam dosta puta i van naše zemlje, kažem, imao sam jedno iskustvo vezano za Moraču, znači tamo sam imao jako neprijatnu situaciju pre možda 5-6 godina, kada je neka četvoročlana porodica sletela u kanjon Morače i tragali smo za jednom devojčicom, znači od 4 godine. To je jedno jako teško i neprijatno iskustvo. Kako uopšte funkcioniše vaš dolazak uopšte na lice mesta? Pa evo, sad ću vam reći, znači jednostavno imate situacija gde ne možete da koristite opremu i nemate vremena, jer samo opremanje traje nekih 20-ak minuta. Kada se opremamo i kada se spremamo za neku intervenciju, uglavnom tada je sve kasno za nešto, da kažem, nešto se zove pozitivno, u smislu mi ne možemo da se oblačimo i da se spremamo da oblačimo opremu da spašamo nečiji život, znači nekada, u nekim situacijama su sekunde u pitanju i onda uglavnom u čemu se zadesi sve, znači morate da uskočite u patikam, u cipelama, u delu u kom se već zadesite, znači ali bez obzira na sve, bilo kakvi da su uslovi, najlepša stvar posle toga je ako to uspešno uradite. Znate kako se lepo osjećate, osjećaj je izuzetan. Da, u nekim internim krugovima i pogotovo kod dece izazivate ogromno divljenje, kod odraslih poštovanje i autoritet. Zovu vas Superman. Interesuje me uopšte vaše znanje, nije to samo fizička spremnost. Godinama ste sticali znanje i iskustvo. Od kad je to počelo i naravno, vi niste samo spasilac u fizičkom smislu, niste samo specijalna jedinica u jednom čoveku, već i pregovarač i psiholog. Pa znate šta, svako ko želi da se bavi nekim poslom, mora da se trudi da bude što više edukovan. Ali to je komplikovana, to je jako komplikovana materija. I nije dovoljno samo da znate dobro da ronite, nego morate da budete psihofizički jako spremni. Pogotovo kada je nešto složeno. A kada je u pitanju trenerska aktivnost, znači mi obavljamo razne sadržaje, imamo razne sadržaje na bazenu, edukujemo se da postanemo plivači, ronioci, imamo početničku školu, imamo naprednu školicu i tako dalje, ali pre svega kada dođemo na časove plivanja, pre nego što dođemo, pre nego što uđemo u bazen, mi moramo da znamo određena pravila. Iz prostog razloga, zato što na bazenu možemo da doživimo neke neprijatnosti, recimo konkretno klizave su pločice i ne smemo da trčimo oko bazena, to deca nauče već na prvom času, znači bez obzira da li imaju 2, 3 ili 4 godine, naučimo i upoznam ih sa nekim određenim pravilima koje vladaju na bazenu. I u svakom slučaju napravim dobar odnos sa njima i onda nema nikakav problem. Sve postavim na svoje mesto, svi vežbaju, rade. E sad, naravno, što ste malo pre mi rekli, djeca mene vide kao strogog trenera iz prostog razloga, zato što ja kažem da moramo da radimo i da se pridržamo određenih pravila na bazenu da ne bi se povredili. I onda njima malo smeta što ne mogu da im dopustim da baš svašta rade na bazenu. Ali uglavnom jako dobro sarađujem. Ne možemo da ne pomenemo i Obrenovac. Nekako imam utisak da se sve to brzo zaboravilo. Bar nekim ljudima koji ne žive i koji nisu direktno bili pogođeni sa, čini mi se, jednom od najvećih katastrofa koje su se desile u poslednjih nekoliko decenija na ovim prostorima. Vi ste bili kao jedinka, kao profesionalac, specijalac, samostalno, ali ste sarađivali sa nekim drugim timovima iz ostalih gradova. Kako je sve to funkcionisalo i kako je uopšte teklo od samog poziva da odete u Obrenovac? Obrenovac je bio ovako jako zahtevan i komplikovan. Znači, to kažem pre svega iz tog razloga, zato što smo dejstvovali tokom cele noći. Znači, nije bio dan da mi možemo da vidimo nešto da se šta nalazi, a s tim što isto smo imali jedan određen problem što mi ne poznajemo Obrenovac, a i da smo ga poznavali nema nikakve veze sa tim, ne bi nam ništa bilo lako zato što je dubina vode bila u pojedinim delovima grada i do 6 metara, ali generalno svuda najpliti deo je bio 3 metra. Tako da smo se mi orijentisali tokom noći dok smo dolazili na određene adrese, kako bih rekao,
pomoću te lampe i pomoću orijentira nam je bio ovaj lampioni pored koji su virili iz vode, znači i znaci, saobraćajni znaci koji su samo malo virili 10 cm, ali smo se dobro snašli u smislu našli smo vodiča, znači vodič nam je bio neko ko je živeo, ko pozna jako dobro Obrenovac i on nas je navodio do nekih određenih zgrada i adresa gde smo morali da evakuišemo stanovništvo. Kada sam bio u Obrenovcu, veliko mi je bilo zadovoljstvo kada sam, ajde da kažem, pomogao ženi koja je poreklom odavde iz Čačka i bilo mi je baš ovako jako drago što je bila baš ona, u smislu da sam uspeo, namestilo se i to, eto, što kažete vi, nema slučajnost, ali eto, sticam okolnosti, baš je bila prva osoba koju sam pomogao Čačanka. Čini mi se da je jedan gospodin koji nije hteo da izađe, izašao je upravo kada je čuo da ste i vi iz Čačka. Pa jeste, zato što je to ne, znate kakva je to situacija, vrlo teška, znači u toku noći ljudi su preplašeni, panični, nemaju samopouzdanja, znači oni ne žele da napuste svoje domove bez obzira što se događa van. I ja sam njega ubeđivao prilično dugo, a u toj noći, da kažem, u toj situaciji dugo je i jedan minut. Međutim, ubeđivao sam ga i na kraju sam na neki način bio taktičan i kazao sam mu, pa dobro, eto, ja sam došao čak iz Čačka ovde da ti pomognem i sad ti nećeš da izađeš u susret, znači praviš nam probleme. I on kaže, joj, iz Čačka, i odjednom pokupio je neke jakne, ustao i krenuo sa nama. Ali kaže, morate da budete taktični, znači zavisi sa kim pregovarate, govorite i tako dalje. Znači tu je bilo i dece i odraslih i starih ljudi. Jako zahtevno, bilo je jako zahtevno, ali ponosan sam na moje drugare sa kojima sam dejstvovao tokom cele noći. To su ljudi iz Beograda, iz ronilačkog kluba Triton, ali sam dejstvovao i sa jedinicom vojske. Znači, oni su, to je jedinica iz Novog Sada i svaka im čast. Njih nikada niko nije spomenuo, znaista, zaista su se mnogo trudili, neverovatan doprinos su dali za ovaj kompletan taj ceo, da kažem, noćni određen posao uspešan. Vi ste i kao pregovarač bili tamo. Da li naša država i institucije koje bi trebalo da imaju adekvatne pregovarače baš u takvim situacijama ili možda nekim talačkim situacijama ili uopšte? Znate kako, naravno da svaka država treba da ima to, ali ja ne želim niti hoću da se bavim time, već kažem, ja kada se zadesim u nekoj situaciji, trudim se da na što bolji način privedem kraju ono što želim i što hoću da odradim u tom momentu. Pomenuli ste jedinicu iz Novog Sada, zatim ronilački klub Triton. Da li je Srbija i vi, naravno kao pojedinac, koga uvek zovu kad je najgore, da li je Srbija spremna za neke, ne daj Bože, ovakve situacije, vanredne situacije, a svojevremeno je bilo govora da će centar za vanredne situacije za ovaj deo Srbije biti u Nišu. Da li smo mi uopšte spremni za to? Jako složeno pitanje. Znači, ja lično mislim da mi treba da posvetimo mnogo više pažnje, da formiramo timove koji mogu da dejstvuju u svim okolnostima i da ne dođemo u situaciju da budemo nespremni kao, recimo, i ove godine, iskreno rečeno. Kako je osjećanje vama lično ljudi, kao čoveka, u ljudsko osjećanje kada jednog takvog heroja zadesi? Ne bih tako treba da kažem, nisam nikakav heroj i smatram da je to nešto za što sam se ja opredelio i nešto što ja umem da radim. Koliko je bitno i znanje fizike kada uđete u neku reku pa morate da znate da li je neki predmet ili neka osoba tu, koja je struja, kakva je matica, kako to uopšte? To je već znanje, znate. I vi morate u nekim momentima da imate jako dobru procenu. A vi ste tada ograničeni sa vremenom. E, to je jako, jako bitno da budete psihofizički jako spremni i da imate malo, ajde da kažem, kreativnosti u svemu tome, bez obzira što je takva situacija. Znači, morate da osmislite način da što efikasnije i što kraćim roku odradite nešto što vam je zadato. Znači, morate da budete što efikasniji u što kraćim roku. Znači, ja poznajem dosta ljudi koji zaslužuju, baš da se kaže, da su heroji, ali verite mi da ih slabo ko poznaje, verite mi. Šta si se učila? Pa, pravo, dva, dva, tri, tri, idemo jednom rukom, vraćamo se drugom. Reci mi, okrete. Je li teško? Ne.
Šta ti se najviše sviđa ovde na ovim časovima? Pa, sve mi je lepo. Pa, naučio sam kako da plivam i naučio sam kako... Jel ti zabavno ovde na časovima? Da. I koliko već dugo dolaziš ovde na trening, odnosno da učite da plivate? 3 godine. 3 godine, jel ti zabavno ovde? Da. I šta učite? Reci mi, šta ti se najviše sviđa ovde kad dođeš na časove? Kad se trkamo. Jel bi ti poručila i drugoj deci da dođe da uče ovde? Da. Šta bi im rekla? Rekla bi im da dođu ovde da uče, jer je vrlo lepo i zabavno. Hoćeš nastaviti dalje da dolaziš? Da. Kako vas to ispunjava? Naravno, osim što je vrlo praktično, vrlo korisno i ono što je svima neophodno kad god da dođu u neku situaciju u životu, da znaju da se spasu, da znaju za plivanje. Koliko uopšte vas to ispunjava? Pa naravno, puno. Evo, imao sam nedavno, da kažem prošle godine, imao sam odnosnog čovjeka koji je došao kod mene na časove plivanja. On je inače iz Gornjeg Milanovca. I samo što je završio školicu plivanja, da kažem, oni su, sticajem okolnosti, oni njegove deka uletali su u jezero i izvukao se, spasa se. Znači, da vidite kako su neke stvari u životu, kako se nameste i da nije ništa slučajno, znate. A sada što se tiče dece, znači mi učimo na treninzima da ovladamo motoričkim nekim sposobnostima, razvijemo određene grupe mišića i naravno gledamo da poboljšamo tehniku plivačku. Pored, kažem, tih aktivnosti, mi imamo isto takmičarske aktivnosti i odlazimo na takmičenje, recimo, širom naše zemlje. Bili smo u Kikindi, Beogradu, Kruševcu i tako. Što se tiče još nekih aktivnosti u klubu, mi veliki značaj dajemo i zaštiti životne sredine, ekologiji, ali dajemo i značaj umetnosti. Organizujemo barem jednom godišnje izložbu za decu, određena tema, uglavnom bude tema podvodni svet i oni po svom izboru slikaju, znači bez obzira da li su voštene boje, da li su tempere boje ili već nešto drugo. Znači uglavnom dajemo ovaj akcenat i značaj umetnosti. Mi ti vodiš i da crtaš, o tako? Jako vodiš da crtaš. Hoćeš da mi objasniš šta si tu nacrtala, šta tu ima? Ribice, delfin, kornjače, hobotnica, ajkula, kit. Jel imaš omiljenu životinju tu među tim što si nacrtala? Da. Pa, delfin. Ja bih htjela da drugari dođu da crtamo. Koliko polaznika imate i koji je to uzrast uopšte? Rekli ste da nisu bitne godine. Da, pa imam decu koja imaju 3 godine, pa sve do recimo nekih 20-ak i više godina. Koliko to uopšte utiče, naravno osim što praktično nauče da plivaju, koliko deci to utiče, videli smo i na držanje, na samopouzdanje, dakle za neke druge segmente u životu? Pa jeste, kažem, mi dosta stvari učimo ovde na plivanju, ne samo, kažem, što se tiče plivanja samog i samim tim imamo neke navike koje nam služe životu, da budemo tačni, pravični, precizni, odgovorni i tako dalje. Recimo, ne dozvoljavam nikada nikome da zakasni na čas. I to svi roditelji znaju i sva deca to znaju i to poštujemo svi. Međutim, imamo i neke druge stvari. Znači, jednostavno, sa njima jako dobre razgovore i priče vodim van treninga i onda oni meni sugerišu, govore mi, pozivaju me da gledam njihove neke aktivnosti vezano za vrtiće, škole i sve to. Strog ali dobar. Strog ali dobar, aha. Jel ga slušate svi? Ja kad sam bio mali, bio sam strašno nemiran i baš dosta puta sam se povređivao na bazenu. Znači razbio sam bradu, posekotinu na leđima i sve ostalo. I onda iz svog iskustva prenosim to na njih. Znači jednostavno ne mogu da dopustim trče oko bazena da se povrede i oni to znaju. Ja im sve to pojasnim što nešto ne sme na bazenu da se radi. Tako da kažem, dece na prvom, eventualno drugom času nauče sva ta pravila, malo im smeta što ne mogu da budu malo opušteniji van bazena, ali u bazenu im dozvoljam sve. Vezuje me nešto da ode za Ovčar banju i volim Ovčar banju, a imam mogućnosti da odem na drugo mesto. Međutim, eto, kažem, sticajem okolnosti, dosta toga sam uložio i uložio sam sebe dosta u ovu Ovčar banju koju ja jako puno volim
i nadam se da ćemo i u budući ulagati u nju i da podignemo još veći nivo svih usluga vezano za Ovčar banju i za taj turizam i za sportske te aktivnosti i da kažem da Ovčar banja treba da dobije nešto što zaslužuje i da ne budemo ovakvi kakvi jesmo sada. Znači moramo da pružimo i da ponudimo svim ljudima koji dolaze od Ovčar banju neku posebnu uslugu, da kažem. Ali to možemo da postignemo samo ako se budemo svi potrudili i budemo imali sluha za to. Nema delića Zapadne Morave, odnosno jezera Međuvrše koje ne poznajete i koje jednostavno... Pa kako je, reka, svi se bojimo, odnosno kako je jezero, svi se boje, ako ne daj Bože nešto upadne ili nešto, to kažu da je zaista divlja i nepredvidiva. Jeste, ali kažem, nije toliko to strašno i opasno, a kada mi znamo. Znači, ako mi znamo dobro da plivamo, ako smo edukovani za to i jednostavno nije opasno. Šta više, htio bih da kažem da je jako lepo, s tim što je zahtevno kada su u pitanju profesionalne intervencije. Zahtevno je iz prostog razloga da što je vidljivo se toj vodi jako mala, a u, da kažem, u zadnjih 5-6 godina nanos mulja je mnogo veliki i onda ne možete, nemate neku posebnu želju i neki motiv da trenirate u ovom jezeru, nemate što da vidite, osim te neke avanture, da ronite u totalnom mraku i sve ostalo. Neka druga jezera su zanimljivija, recimo, za treniranje i sve ove aktivnosti, ovako da kažem, lepe. I često odlazim na Taru, Perut, Skokin Brod, tu su uslovi sasvim drugačiji. Znači, kada ronite na nekih 20 metara dubine, vidite 5 metara u dalj i flora i fauna su zanimljivi. Često puta vidim i veće primjerke riba i sve. Mislim, zanimljivije je mnogo nego u ovom našem jezeru. Jednostavno, možda jedini začetnik koji je inicirao čišćenje. Da, pa kažem, pričali smo ovaj, i govorim stalno deci da moramo da vodimo računa o našoj prirodi, ekologiji. Konkretno, ovaj, pre 5-6 godina, znači tačnije rečeno 2010. godine, došao sam bio na ideju da podvodno očistimo ovaj tok reke, zato što sam znao i ranije i pre 20-30 godina vidio sam razne olupine pod vodom. Vidio sam razne armature, puno bačenih predmeta, što više i tanjira, šolja i ne znam, ja sam, lavaboa. I sve sam to tada još video i onda mi se stvorila ideja pre 5-6 godina da podvodno očistimo reku, jer to nije mesto da ti predmeti stoje dole na dnu. I naime, organizovao sam tu, bio sam organizator te akcije i pozvao sam moje kolege iz Beograda, iz Kruševca, Kragujevca. Oni su se odazvali sa zadovoljstvom i mi smo odradili tu jednodnevnu akciju. Međutim, posle naredne godine odradili smo opet to čišćenje i više nismo imali priliku, ali zaista još ima tih, da kažem, predmeta i svega toga i u skorije budućnosti potrudit ćemo se da i ostatak tih, da kažem, predmeta kojima nije mesto dole na dnu reke, da ih izvučemo. Kakvi su vam planovi, osim naravno što ćete nastaviti rad sa decom na njihovoj edukaciji i naravno na svim tim nagradama i medaljama koje vas sigurno ispunjavaju? Pa znate šta, kod nas nije bio prioritet da osvajamo medalje. Kao što sam rekao, nama je bio prioritet da se pravilno i lepo razvijamo, a medalje dođu, zavisi koliko se trudimo i koliko treniramo, od toga zavisi koliko ćemo medalje da osvajamo. Međutim, što se tiče nekog rada u budućnosti, planiramo da uskoro napravimo jedno takmičenje ovde za decu, a zatim ćemo napraviti jednu likovnu izložbu, znači deca će izložiti radove ovde kao i svake godine. Zatim planiramo da iduće godine napravimo jedan kamp ovde u Ovčar banji, u kome ćemo, pored aktivnosti na bazenu, imati i neke druge i uključit ćemo i neke druge ljude koji će tu moći da edukuju decu. Znači, konkretno, pravit ćemo te kampove gde će deca moći da vide šta je reka, kako se peca, planinar i sve ostalo. I mislim da ćemo napraviti jednu dobru priču baš za populaciju dece, znači od nekih 6-7 godina pa sve do nekih 15-16 godina. Kažete da vam nagrade, tapšanje po ramenu i tako neka odličija nisu nešto bitna. Šta je ono što vas ispunjava i što vas zaista može negde na kraju dana ili na kraju neke intervencije ubediti da ste ipak napravili pravu stvar? Mene ispunjava jako puno rad sa decom.
Deca su neverovatno zanimljiva i deca su jako komplikovana i zahtevna. Znači, to me jako puno ispunjava. A kažem, u neko dogledno vreme mislim da ću posvetiti jako puno pažnje nekom, nekom vidu turizma. Znači, i uglavnom će biti taj turizam vezan upravo baš za decu. Skromnost vidim da je jedna od vaših vrlina, ali da li se ovo društvo odužilo na pravi način vama? Ne mogu da razgovaram o tome iz prostog razloga, zato što volim da pričam o lepim temama.